Jutro su 8:35. Dobio sam od načelnika opšte uprave, odnosno Saša Jovanović, sekretar, je potpisao obaveštenje gde se kaže da s obzirom da ne postoji 19 vladinih potpisa odbornika koji imaju legitimno pravo za sazivanje vanredne sednice, obaveštavam vas da sednica koju ste zakazali za 6.12. u 10 časova ne može biti sazvana, a samim tim je održana. Pa shodno tome, materijal za planiranu sednicu nije dostavljen svim odbornicama Skupštine opštine Pirot. U tom istom obaveštenju oni su se pozvali da mi nemamo 19 potpisa za održavanje sednice, međutim, to nije tačno, mi smo dobili izjavu Ljubiše Jonića, koja kaže ovako: Ljubiše Jonić, odbornik SO Pirot, pod punom moralnom i priličnom odgovornošću, po čistoj savesti i bez bilo kakvog pritiska, izjavio da podržava inicijativu za održavanje vanredne sednice SO Pirot, zakazane za 6.12.2014. godine, i shodno tome povlači potpis da odustaje od pomenute inicijative. Znači, mi imamo 19 potpisa za održavanje vanredne sednice Skupštine opštine Pirot. Shodno tome, otvaram sednicu, vanrednu sednicu Skupštine opštine Pirot. Po članu 54, u članu 54 kaže se da možemo pozvati i predstavnike organa i organizacije kao pojedinaca i stručnjaka za naša pitanja. Ja sam tim povodom pozvao Veljka Krstića, koji će nam govoriti o 1. maju, s obzirom da nam je to dnevni red. I ono što je bitno, da bi se držali dnevnog reda, odnosno zakona o ili poslovnika o radu Skupštine opštine, zamolio bih sekretara po članu 55 da podnese izveštaj da li na sednici prisustvuje dovoljan broj odbornika. S obzirom da ga sekretar nema, morat ćemo da ga sačekamo, tako da nastavit ćemo sednicu onog momenta kad se sekretar pojavi i kada nam da izveštaj da li je podeljen materijal za sednicu, pošto niko od nas nije dobio materijal za sednicu. Znači, ovog momenta čekamo sekretara jer će to biti jedini validni i pravi način da se ova sednica nastavi.